ćemo li mi mu jesra? Pa koliko je tek, eno, 3 sata. Sad će narod s posla, trebala bi ja ići, hajte, eto, vala, posjedle smo malo, pa ću ja poslije doći do vas. Vidiš, nisam ni gledala na sat. E, malo moj, nemoj ti večera zaborat pomjerit sat. Ma kad se pomjera? Ja, od sutra ti je već drugu. Dobro da ste mi rekli, pa mogla sam sve termine, mahalanja, sutra promaš. U, dobro, svikre, da moram ja svoj pomjerit. Sad ću ja to pomjerit kad vas ispratim. Šrapita Čeri, kaj sad mama? Te pomjeri taj sat, ja žurim da vidim ko je s posla došao. Šta znači pomjer sat? Šta ga sad imam pomjer? U, žene, nek ste mi opet došle na kafu. Mislim, nije na kafu, Ramazan je postimo, ali hajde. Možemo se malo ispričati bez kafe. Pa nije valako da se nam je iznosila i kad nije Ramazan bio, ali hajde. Rekla sam šrapiti u... Pa čem je sat? Fano, čem je sat? Šrapita Čeri! Šta je? Čem je sat? Pa evo ga ovdje. Pa šta će sad u kuhinji? Pa rekla sam juče da ga pomirim i ja ga pomirila ovdje. Nisi rekla gdje tačno da ga pomirim, ću ga odjeti u sobu. Ama Čeri šrapeta, pa nisam rekla da ga u kuhinju pomiriš, nego da pomiriš vrijeme, danas se sad vraća. Koliko je to sati? 2? Znači 3? Žene drage, pa što ste sad došle, ja moram ići u mahalu, pa nisam ja znala da je to. Još se ja jutro spitam što narod ne ide na posao, rekao sigurno neki neradni dan. Pametno djete, rekla si da pomiri, ona ti je pomjerila, šta hoćeš? Ja odam malo samo prožbirat, pa ću brzo doć.